A ne. Nemo ti meni govoriš da ja glumim. Alo. Alo. Treba da te bude sramota. Mene. Da, mene. Sramota treba da te bude. Ti znaš svaku jebenu znam, reč. Šta znam, treba da znam, moju. Ne znam. Svaku Pisaš reč. Pisaš da je fair prema mene, ti meni kažeš da je alo. Sa tvojom ženom kaže, ti, ona je meni rekao nešto što ja njoj u poverenju i to nećemo da izdamo, kao to ne sme da se zna. I šta sam ja budala neka koja treba to da trpi, bre? I daj razmišljaj šta bi to moglo da bude. Ti jesi budala! Misliš da nisam zaslužila da znam šta je to? Misliš da je to okej okay prema meni posle svega? Jel misliš da je okej? Okay? Šta? Šta ti nije jasno? Šta? Šta znam? Skloni se. Skloni se, skloni se. Tako ne možeš sam da razgovaraš, Salo. Pa zato što... Ne možeš ti sam tako da razgovaraš. Zna, ti si posljednja osoba koja može tako sam da razgovara. Ti izdaješ mene sa kodanom. Ja te, šta sam te sad izdala? Šta sam te sad izdala? Šta? Reći šta? Šta? Milane, šta sam izdala? Opet ćeš reći šta sam sad izdala Slobo. Da ja provereno znam da je on za Filipa, za ovo, za ono. Ne, što lažeš, nisam to rekla. Danas, ti Luna kad smo rastali, ovdje se sa mnom igra igra. Sa mnom se ovdje igra igra. Rekla sam ti da on kad je bilo to, da je tada bio sigurno da se to desilo. Da živimo u jednoj sobi i onda bi sve znali, pošto da ima sve što kaže. Slušaj, što slušaš ti bre, nisam to rekla, ima snimak. Nisam to rekla, Milane. Nisam Luna, rekla si meni Sloba ništa nije loše pričao za Kiju, osim da zna da je bila s Filipom, da je sigurno to. Kako ti to dešavno rekao 100%, bila znam svoju ženu, znam da je bila sa njim. Tad nije rekao, pa šta? Šta je tu izdaja? Šta? Izdaja da sam mu rekao da tad kad te to desilo, da si ti rekao meni u sobi 100% da su imali sve, da je to tvoja žena, da je prvo da prepoznaš po njoj. I to je jedino što si rekao, ništa više nikad nisi loše rekao za nju. Da ja provereno znam. Ne, to je... Milane, nemoj da lažeš, nisam to rekla, provereno. Ja mislim da je. Nemoj da lažeš, nisam to rekla. A to je isto. Tražit ću da se pusti snimak. To je isto, siguran je. Ceo snimak ću da pustim da se pusti, slobodno. Ja to nisam rekla, a ti veruj u kome hoćeš. Ja sam tada ustao za ovim stolom i rekao svoje mišljenje. To sam ja rekla, ja sam rekla da jedina stvar koju si ti rekao za nju je da si tada u tom trenutku bio siguran da je bila sa Filipom. Šta? Šta sam ja? Da čutim? Nema šta da čutiš! Eksplodiram više! Nema šta da čutiš, ti sve znaš! Pa što ne mogu da pričam onda ako sve znam? Što bi čutala? Ajde, molite, ne mogu više, ne mogu. Naravno da ne možeš, što što nemaš šta da kažeš. A ti sad napada samo Luna, napada Skiju. Pa naravno da napada mene, uvek je mene i napada od sebe! A ne napada Skiju. Zato što... I za ovu vedu, pa zato što si njom se gledao ispod oka, ako malo... Pa ona je rekla da si ti njoj nešto... Šta si gledao ispod oka? Sram te bilo! Šta si gledao ispod oka? Stidi se! Šta je s tobom? Stidi se, sram ti bilo! Šta je s tobom, devojko? Ko tebi puni glavu više? Ko je tebe izmanipulisao? Ko te, mene niko nije izmanipulisao! A ja sam njemu isto rekao da je njemu neko punio glavu. Izmanipulisala te je! Ja sam tebi pre neki dan rekao da je tebi neko punio glavu. Meni puni glavu, neko. Pa to je isto, ja sam tako isto mislila. Ovo je sve bolest. Ja neću pričati o mojim pitanjima. Bolest. Pa nam nećeš kada ne znaš. Ne smeš. Dojko. Ne smeš. Šta sam ti sve ispričao ispod jorgana? Ajde. To je plan. Šta? Šta ispod jorgana? Pa zato što ne smeš se priča ovako javno, a? Da. Da, da. I onda Luna budala će da čuti da se pravi lude da dobije... Pa znaš sve šta se dešava? Ne znam. Na to mislim. E, ne može mi se obratiš više u životu, evo, sad ti kažem, Boga mi mogu, punem ti se. To si htjel svakako, dobra gluma, svaka čast. A beš te bre, više svi. Ne sme da priča zbog. Ti što, brate, praviš mi samo probleme, ne hoćeš da mene napada, kakvi sad to već ima cijelom ovom priču, što ti je rekao danas za to? Ne, ti si se opravdala, reka nije mi ništa pričao, ki je ružno danas, nego samo za Filipa da je siguran da ona imala seks za Filipa. Pa šta je to isto? Ne znam. Da se namišljam, šta da. Šta? Sve namišljam, sve namišljam. Pa da nju štite i da nisu izneli za Filipa seks i da je zabranio tome se priča. Ko je to pričao? Ko čine kad nema kamera? Kako da iznese sve što je to? Pa ne znam. To je viče na stvarno. Kako je? Ne, ne, ne. Šta? Ima mi stane ti usta nešto što nisam izgledao. Pa ima muda da kaže da te vrši nema kamera. Ko? Kako da kaže šta? Šta? Da tu ćete vidjeti da dobiju zemlja se ostati 100 miliona šta? Ko zna? Samo da bi... Rekla voditeljka milijon puta ponovila, nije bilo kamera. Ti sad ćutiš. Rekla si, ti ćutiš Kija i samo kupiš poen. Zato što nema veze sa realitijom, ono što smo on i ja pričali, ja samo to znam. Ovo ostalo njem pojmo čemu čovjek priča, bre. Šta znaš, danas si rekla Milano da znaš da me ne voli. Što pričaš, bre? I ti si mi, a što ne znaš? Nisam ti rekla, znam da je ne voli, ne. Ti to danas,
Ona je rekla da ona zna kad on nju pogleda. Sačekaj. Ti si mi danas rekao da ti je rekao da znaš da me ne voli. Da je sigurno da sam ja bila samo strast. Pa nije to danas, to je bilo pre par dana. Da smo drugu priču pričali. Tim rečima da sam rekao. Ne, ja sam rekao da ja... Ne, drugi ja sam rekao da je strast. Pričali smo da si sigurna. Ja sam rekao da ono momenta. Pa da je on kad si ti ustala. Da sam promenilo. On je rekao da ne voli. Ja ne znam da sam promenilo. Ne, nije rekla da je ne voli, nego da to nije ljubav. Rekla si to ljubav? Pa to isto što hoću, to ljubav. Rekla si isto kao i ja da je to strast. Ja sam to posle rekla. Danas je ti isto to pominjali. Danas smo pričali da ona zna. Ja znam ovo dobro šta je ljubav. Ljubav ima razum, poštovanje, tako dalje. To je ljubav. Ljubav ste i muž. To je ljubav, da razumeš što neka posle. Danas ti smo strast pominjali. Ovo je strast. Zaboravila si. Da li bi nas je strast? Očevi moji, pa nije mi problem da kad nismo danas strast pominjali. Ja, ne, ja spremljam se. Zaljubio se strast, izljubiš realnost. Ali misli da te ne voli, 100%. Ljubav je posto ga dođe. Pa pite da li misliš. Šta? Misli da te ne voli. Šta mi? To je moja misli, da me ne voli. To sam te pitala, napre kažeš nisam to rekla. Nisam rekla. Evo sad misli, meni je rekla da to nije ljubav, ali to je isto Luna, nemojte praviti neke stvari kao nije ova. Nije kurat, nego je penis. Buraz. Zaljubljenost je kad izgubiš realnost, a ljubav je nešto... Kad vidiš ima... Šta da verujem? Kome da verujem? Vjerujem sebi šta vidim. Da, evo ja verujem, zato ja sam rekao, ja verujem sebi, da od, ja njega volim, ali ja hoću razvoj. Ne želim da budem sa njim. Ne želim da budem s takvim čovjekom, to je to. Ne, ne, e, znaš šta smo danas pričali? Šta smo danas bito pričali? Ne rekla da... Počeli smo kako sam se ponašao prema tebi. Ne reka da i te kako promenila sam mišljenje o njemu kao čoveku. Šta će tebi ovo? I da hoće sad on i da ona hoće. Samo pravo molim te, Jovana. Sa njim, jer je videla kakav je. Ono što je on učinio ovde je sada najmanji problem za ono što ja znam. Zato ja sam rekla ja njega volim. To je voljenje kad vrlo dobro, kad ti se desi, kad to što on meni uradio i dalje voliš takvu osobu. A šta znaš ti? To je nešto između nebitno. Ja, ja sam rekla, ja sam odlučila, mene ništa drugo ne zanima, nek se on izlači iz čega hoće, izlači, kroz on presje kako on hoće, ne zanimam, ja sam odlučila šta hoću i to je to. I hoću da budem srećna, vrate, i to je hoću ja to, da samo budem želim srećna. Ovo to, ja neću se mešati u vaš odnos, to vas dvoje rešavajte. A naša ona srećna. I to je to. A nisi pominjala ono... Lunu nas, kad je bilo sahrani posle toga? Nisi ne. Pričala ništa o Luni, Slobi? Sa kim? Slobi, si pričala nešto o Luni? Pričali smo u našoj celoj situaciji jesmo. Jesi pričala o stvarima koje znaš za Lunu? Ne. Jer ja ne znam ništa o Luni, da znam rekla bi ovdje. Evo vidiš, on je njoj rekao da jesi. Nije mi je on rekao. Ili neko je rekao? Nije mi je on rekao. Slušaj, mi smo, za vreme sahrane sigurno nismo ništa pričali. Posle toga smo pričali o meni i njemu. I to je to. Nije mi on ništa rekao. Ne, bilo ko. Pa nije ti sigurno rekao ono što pričali, to sigurno. Veruj mi da ti nije rekao. Kija, gledaj, znači da je rekao. Nisi ga rješila sam. Rješila sam ga. On voli tebe, on voli tebe, ti voliš njega. Danas je rekla da zahvaljujući pitanjima koje njoj postavljaju. On voli tebe, ti voliš njega, ništa niste rješila. Ti je pitao za vaš odnos. Samo problem brojite njoj. To njega do sad nije interesovalo. Veruj mi. Ako ti je postavio pitanje u intervju... Postavio me sve vezano za nas dvoje. Eto, to meni govori, to pametno. Pa to tvoja mama sad, ako zna, žena gleda, dva braka ima. Šta pričaš? Pa ja nisam sa njim. Šta je s vama? Pa što vi pričate to meni? Što me boli dupe, bre, što je on njoj postavio pitanje? Šta me briga? Ja sam htjela pitala bi njega. Ne možeš samo nju da kriviš i njega. Ko krivi nju, bre? Pa sam ga sad ovdje vidiš da smo se posvađali. Nemoj, kako, brate, majke mi dovedete mi da si samo izrađu šta vama odgovara. Da svima kažeš. Ja neću da čuti, bre, više ništa. Čuti kao ti znaš. Šta znam? Šta imam da znam? Da me voli šta? To ispred pokrivača. Volim to. Pričao sam 8 mjeseci od ide. Ja vam voli šta. E, to sam ja rekao. Što pričao sad ispred pokrivača? Ja ne znam šta. Veruj mi da je meni možda zalezano čuo. Ja ne znam šta on radi. Ja ne znam šta on radi. Alo, bre, 8 mjeseci ustao ovde. Kleo se u nas, u sve, porodica, brak, što i kao sad kao ispred pokrivača. Volim te kao.
Što sam ja budala? Idi svoje kuće kao luda Đogani, pošaj mene. Ako nisi pokazala... Meni jebi mater do šta hoćeš, eto. Pravi mi zbogu sve. Pustite, ne mogu da slušam, stvarno me pokazala. A za pola godine mi se javi, reci, da sam dopravljen. E to zapamtite. A oni nek se jebu. Ja neću biti ovdje ako će mi dvoje da budu van stola. Ne interesuje me. Ja da budem ovdje, stojim da govaram da oni bleje tamo, ne pada mi na pamet. Sam ja ovdje jedini aktor. Ti neke stvari moraš da primiti. Če mene kaže da se njemu ne obraćam, bre, treba da ga pljunem u facu, bre. Sramota treba da ga pljunem. Voliš, ti njega volim od tebe i piša da tu suku zvakati. Volite se. Sam ja, to što sam ja klinka, nisam glupa, vidim neke stvari.